Šta kažu đaci? Reci mi kako se ti zoveš? Ja se zovem Danko Dimitrije. Koliko čitaš i šta je to što voliš da čitaš? Pa čitam evo već 4 godine sa mojom učiteljicom od prvog razreda. Šta čitam? Pa koja mi je bila omiljena knjiga? Možeš. Pa bila mi je omiljena knjiga Šta je otac? A zašto si ti se dopala upravo ta knjiga? Zato što moja starija sestra mi je dala da pročitam, da li će mi se svideti, pošto se njoj svidjela. Ja sam uzeo i pročitao sam i baš mi se svidio. Kako se ti zoveš? Ja se zovem Aleksa Hristov. Ti šta voliš da čitaš? Malog princa i Crnovu ružicu, te lektire sad što imamo za 4. razred. Dopadaju ti se? Da. Odlično. A najomiljenija knjiga mi je Mali princ. To sam odjedan put tako uzeo, čitali smo u školi i meni se svidjela, privukla mi. A zašto ti se svidjela baš ta knjiga? Ma ne znam, privukla me, tako ima i crtani. Ja se zovem Bojana Ćilić. Šta ti voliš da čitaš? Ja volim da čitam razne knjige. Jel čitaš nešto pored obavezne lektire? Da. Šta je to što si poslednje pročitala? Poslednje što sam pročitala je Gublini kamenoljupci. I dopala ti se knjiga? Nađe Panić. A šta ti voliš da čitaš? Ja volim da čitam Maja Fox knjiga. I zašto ti se baš ta knjiga dopala? Pa zato što ima mnogo lepih avantura.